Hvala lepo. Moram da se pridružim onim kolegama koji su rekli da je ovo loš prevod i nema nikakvog razloga da se žuri sa donošenjem zakona, tako da ne možemo da sačuvamo ono što se zove srpski jezik. Ima sigurno u ovoj sali onih koji su više galamili o tome da treba se čuva srpska tradicija, jezik i sve drugo, ali je vreme da to počne neko i da radi. Pa bi bilo dobro da to počnemo od ovog zakona. U članu 2 treba promeniti puno toga. Recimo, implantibilno medicinsko sredstvo. Ne bi smetalo da se to zove sredstvo za ugradnju. Da se recimo free sale certificate kaže lepo srpski sertifikat o slobodnom prometu. Čuli smo jednu potpuno besmislenu stvar koja je stvarno strašna kad neko kaže, a član je vlade, da ovaj zakon nije namenjen građanima. Svaki zakon je namenjen građanima i ne postoje zakone koji su namenjeni samo stručnim institucijama. Prema tome, svakome treba da bude razumljivo šta piše u nekom zakonu i potpuno je besmisleno da se na ovakav način arogancijom brani nešto što je neodbranjivo. Naravno da treba doneti ovakav zakon, naravno da postoji puno razloga da do toga dođe, ali naravno da treba doneti jedan pristojan zakon. Onoliko koliko troši vlada pare na stručne usluge, pa i na prevodiločke, mogli smo da očekujemo da bar imamo jedan dobar prevod, ne hrvatski, ne afganistanski, nego srpski prevod onoga što je ovde prevođeno. Apsolutno ne smeta ništa da se dobra praksa Evropske unije primenjuje i kod nas. Ali ajde da je privedimo tako da to liči na ono što treba da bude, a to znači da imamo dobro napisane zakone i po suštini i po formi.